Restoran Mitsu, osim poznatog sušija, ima nezaboravnu ponudu azijske hrane, Asian Food. Najpoznatija jela azijske kuhinje, Tom Yam Soup, Saigon Spicy Soup, Edamame, vjetnamske spring role, pržene nodle sa mi goreng, Thai green chicken curry, sređi chili beef, po originalnim recepturama vrhunskih kuvara. Takođe Micu ima bogat izbor zdrave, posebno pripremljene i termički obrađene hrane za vegetarijance. Ne zaboravite da probate najbolje koktele po kojima je ovaj restoran čuven. Micu, Ginger Martini, Katori Hanza, Geisha's Blush, Ginger Smash, Tokio Drift. Micu se ponosi činjenicom da je prvi autentični japanski i orijentalni restoran u Crnoj Gori i njegovi vlasnici nisu spremni na kompromise kako bi obizbedili samo najbolje sastojke i kulinarski talenat iz celog sveta. Imenjak restorana, kuvar Mitsuteru Arai iz Japana, svima poznat kao Mitsu, sa sobom donosi dugogodišnje međunarodno iskustvo iz Dubaja, Libana, Irana i Japana i ту je da pruži istinsko i ukusno zadovoljstvo kako za poznavaoce sušija, tako i za one koji tek počinju da uživaju u ovoj hrani. Dodajte ovome muziku raspoloženja i interijer inspirisan orijentom i uverit ćete se zašto je ovo mesto tako popularno tokom letnjih večeri.